da vodim sednicu slobodno. Znači, ko je za? Za je bilo 13, protiv 0, uzdržano je bilo 0, glasalo je 13, nije glasalo 146, ukupno je bilo 159. Prelazimo na sledeći predlog gospodina Živkovića. Sledeći, samo kažete koji je. Pitajte koje se smenu Vučića. Kako? Izbor narodnih poslanika. To je isto, ja se nadam da je ovo regularno. Ovi naše predloge isto. Ja se nadam da je regularno ovo što sada radimo, ne bi da unesemo bilo kakvu, bilo kakav problem. Da završimo tu grupu zdravstvenih zakona, ne ide mi ni vreme. Ide, ne vidim. Pričaj o Jankoviću, sve što misliš. Kako? Da ponovimo, šta, glasanje? Da. Neće da se ugasi. Ja mogu da konstatujem da je usvojen predlog da se stavi na dnevni red ovaj prethodni zakon.